Nakon utakmice poslednjeg kola Kolubarsko-Mačvanske zone, odigrane danas u Šapcu, fudbalerima fudbalskog kluba Mačva 2005 uručen je pehar prvaka zonske lige za takmičarsku 2018-2019. Godinu. Uspešnu sezonu zonaša Mačvani su danas krunisali još jednom sjajnom partijom na terenu, u kojoj su triumfovali protiv ekipe fudbalskog kluba Radnički Šabački rezultatom 1:5. Hat-trik za Bogatince postigao je Jošić, a mrežu Šapčana zatresli su i Adamović i Teodorović. U prvom delu prvenstva video sam da mi imamo kapaciteta za više, prosto ovi momci imaju taj neki gen šampionski, ja sam to negde prepoznao. Napravili smo dobru atmosferu, radili smo stvarno bez ikakvih problema godinu dana što se tiče svih nekih uslova i toga. Uprava nam je obezbedila sve moguće uslove da budemo skoncentrisani samo za rad, samo na teren, i plod svega toga je ova radost i mislim da smo potpuno zasluženi prvi. Da li je rano da govorimo o nastavku saradnje i u sledećoj sezoni? Pa dobro, ajde, ostavimo to još par dana da mi proslavimo, pa ćemo sesti, pa ćemo razgovarati. Uglavnom, neće to biti problema, verovatno ćemo da nastavimo ovako gde smo stali. Što kaže, dobro ide, pa što da prekidamo saradnju. Bilo je teško, ali smo sve uspeli da izguramo i na kraju smo, mislim, sasvim zasluženo završili kao prvi. Odlično. Ova poslednja utakmica, evo, sad su najsvežiji utisci. Pa ova poslednja revelna utakmica, pre toga utakmica je bila teška i tu smo rešili sve dileme oko prvog mesta, tako da je ovo bilo za našu dušu, uživali smo ovu utakmicu. Možemo kažemo da je sezona završena uspešno, da je to jedna od najuspešnijih sezona fudbalskog mača u novijoj istoriji, sam plasman mača u Srpsku ligu, mislim da smo je doveli na mesto gde ona treba da bude realno i kao krovni nosilac fudbalskog sporta u Bogatiću. Tako da, detaljnu analizu nećemo sad ulaziti, ali sve u svemu uspeli smo da uradimo nešto što nam je bio cilj na početku, tako da smo apsolutno zadovoljni i srećni zbog toga. Da li je rano govoriti o nastavku, odnosno o sledećoj sezoni već? Pa nije rano, već veoma brzo nas očekuje početak priprema, možda početkom jula meseca, tako da automatski nećemo imati mnogo vremena za odmor. Morat ćemo da krenemo da razmišljamo, pošto Srpska liga je neki nov nivo, viši nivo. Po zadnjim informacijama bit će verovatno proširena 19 klubova, osim verovatno Prova koji će ostati, kažemo da je neko manje mesto, sve su gradski klubovi, i bit će veoma, veoma ozbiljno takmičenje, i tako ćemo i pristupiti od organizacije preko sastava do treninga i svega ostalog. Tako da nema puno vremena za odmor. Osim toga, radit ćemo jednu proslavu, verovatno planiramo za 21. jun, gde ćemo zaokružiti uspešnu sezonu, takođe i 90 godina od osnivanja kluba koje je bilo 1. maja ove godine.